I pozdrav ljudima i dobrodošli u novu epizodu. Danas ljudi moji, igramo Brawl Stars i dobio sam neverovatnog novog brutalnog snažnog i jakog brawlera. Znači pokazujem ovo ono šta ste mislili, nego ću odmah postaviti. Evo da vidite da imam 38 minuta igramo pravi, ne igramo više lažni, dobio sam Evu. Znači, Eva je najjači brawler koji ja trenutno imam. Četvrti mi je rank, tako da dobio sam Evu, a sada ćemo odigrati dva solo šutnoma i prekidemo video. Ono je znači jako dobar brawler, Eva je bila u prošloj sezoni Brawl Starsa i šta? Pa dobio sam i sad. Nema veze, da se gledajte ovo, mogu bukvalno da letim preko vode. Dobar dan, desi, doviđenja, desi. Joj, doviđenja ja. Ne moguće ovo. Nema veze. No, to pa je bitno, to uglavnom... Idemo, znači, dalje. Sada, opet se spolivo na istom mjestu. Da li me je zeza? Jeba. E, ljudi ovako. Ne boli me. Ovo ja ću da kažem vam osim što je Stefan psuje i što izgovara reči koje nisam se vidio. Uglavnom, idemo. 9 jata mi je ostalo! Ajoj. Ajoj, braćo! Idemo sad na ono žuto. Skače, ustavio li ga bih skučio. Bacam ovo smeće ovde. I sada će da vidimo 5 nas je ostalo, ja ću biti prvi. Vidi, Jacky, dobar dan i doviđenja. Niku te neće slušati, tako ne, tako da ubijemo ovu Niku. Mislim, Pitu, ubijemo Pitu. E, Medo, ne možeš ništa. E, vidite, ne možeš ni Medo ništa. Medo, ti se dođi. Vidi ga. It's Balabi. Dobro. Ok, Jacky, zašto se kriješ? Drugarice moja. Tak, Rex. Bam. Ne, umreću. Ne! Previše malo helta imam, zato trebam da je upgradujem. I to ću jedan da uradim. Umreće Jacky, pobedit ćemo Jacky i pobedit ćemo ovaj sami game. A tom pobedom ode nam Eva na peti rank. Tako da ljudi, a iz kojeg sam boksa dobio Janet, ovo Evu, vidim vam se na prvi pogled. Evo vidite. Bukvalno iz mega boksa. Sam ja dobio Janet. O, Evu, šta mi je bre Janet? Znači, odavde sam dobio Evu. Znači, ja sam se molio Bogu, molio sam se. Znači, molio sam se Bogu da dobije. Da dobijem nešto i dobio sam spektakularnog bravera poznat kao Eva. Eva je brutalna. Morate da priznate. Kore prizna, nije prizno i kraj. Neću bel da brođe da favor osam, neću. Blablabla. E! Pšuuu! Bori! Ja sam već sa njom igrao, igrali smo njem. Vidite ovo! Znači ovdje je bilo dva gežuta kada sam igrao nju s bravom. A sada ima jedan. Stavno se tam volim, a tako da nas zašto bilo sad. I zraste pavra da želi drugi. I uzet ćemo ove girove. Znači jedan će smo, nemamo boni, ništa bitno. Sad imamo tofu. I tada bio. Da, isto to imamo i sa Meg. Ej to, znači Meg obično mega robot. Da li imamo i sa još nekim? Mislim da imamo sa Surge'om. A?
Ne, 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 imamo sa... Meg imamo. A imamo i sa... Bon. Inače, prvo kada sam... kada mi... Ja sam to svom brzinom otvorila zato što sam vidio da piše 8 itema i znao sam da mi je Brawler. Ljudi, ja sam svom brzinom otvorila. Da vidimo šta ću da dobijem. I evo, prvo sam pomislio da je Max. Ali nema veze. Dobra je Eva. Eva je brutalan, nevrovatan. Ne, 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 ne. Ona je nevrovatan Brawler. 14-14, znači dobit ću 292 tokena. Ovaj Bulls klub je bio, je, znači, 3 puta prvo mesto, mi smo bili 3 puta drugo mesto, oni su bili bolji od nas, vidi se, Bulls klub, Janet, ovo se zove Janet, ovo je lud, ne znam, da li on ima Evu? Polako, e, ima, ima Evu, Evu na 16. rank, ima li ovaj, ovo sigurno ima. Ne, on ima Janet, ima Janet, Evu nema. Evo, ovaj sigurno ima Evu. Ne, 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 nema. Ljudi moji, odigrali smo 2 gejma, ali jedan nebitno pobedili smo. Vidjeli ste koga sam dobio, tako da ostavite like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Kratak, ali sladak i zanimljiv video. Vidimo se.